Ćao drugari, došlo je vreme za još jednu utakmicu na Marakani. Ovoga puta igramo protiv Radnika iz Surdulice. Ovo je 32. kolo Super Lige Srbije. Tamara je tu, ona radi Twitter, naravno, pa će nam se manje obraćati danas, kao što ste navikli, ali također ste navikli da u prethodnih nekoliko epizoda vidite nove ljude sa nama. Ovoga puta su tu Teodora i Mio. Teodora, hoćeš li da ispričaš šta se to desilo pa si ti danas ovdje na Marakani? Pa meni je utorak rođendan, nije bilo iznenađenje, ja stvarno nisam imala nikakve ideje da će se ovo desiti. Ko te je iznenadio? Ja znam, ali reci našim gledalcima. Tata, mama i sestra. Ja, da, i Seka je tu. Seko, da li si znala za ovo? Ti si znala za ovo? Samo ti nisi znala? Samo ja. I kakav je bio osjećaj kada si stigla ispred Marakane? Da... Nisam znala. Da. Ne znam još i broj 77, Marko Bogović. 6 stručnog štaba Crvene zvezde, Dejan Stanković. Igrači su rezervni golman broj 1, Zoran Popović, 2, Milan Gajić, 7, Aksel Bakajoko, 9, Milan Pankov, 19, Nemanja Milunović, 20, Njegoš Petrović, 55, Slavoj Crnić, 92, Aleksa Vukanović i 99, Nikola Krstović. Zvezda sprovodi akciju, budi i ti kapitene svoje zvezde. I ti povodom će kapitene koji su učlanili 10 članova nagraditi legende našeg kluba Nenad Milijaš. On će kapitenske zastavice uručiti Đorđu Gacaću, Luki Miljušu, Vojislavu Malijeviću, Marini Stanisavljev i Dejanu Sotokoviću, a vas pozivamo da se priključite akciji i postanete kapitene zvezde. Dobro, znate za akciju koju smo pokrenuli da pravimo iznenađenja našim članovima. Tamara je prošli put vodila Tijanu, da? Na krov. Ovoga puta su njih dve tu. Tata je zaslužan za to, pa tako i vi možete biti deo ove akcije. Samo ako ste, naravno, članovi Crvene zvezde. Zato klub. I ako njih možete, učlaniti 10 drugara, jer ćete dobiti zastavicu na terenu stadiona Rajko Mitića, mislim da je to velika čast. Definitivno. Ovoga puta njih dve su sa nama. Vidjet ćemo ko će biti sljedeći za naravno iznenađenje. Ajde. Minuta u toku, imala je Crvena zvezda nekoliko šansi do sada. Možda sad i bude gol. Šta mislite? Neće. Uvijela si je pravo. Kao što sam rekla, imali smo nekoliko šansi. Najbolje pre... Par minuta. Da, pre par minuta kada je Falko izveo penal. Nažalost, golman Radnika je to odbranio. Tako da je rezultat 0-0 u 28. minutu. Šta mislite, kada ćemo postići prvi gol? Ne znam. Pa hajde, pogodi. 33. Ti kažeš 33. minut. I ona? 52. Aha, ti gol očekuješ tek u drugom poluvremenu. Dobro, nema veze. Kako vam je za sada ovdje? Savršeno. Slobodno malo glasnije da pričaju zato što oni su bučni dole na terenu pa nas neće dobro čuti. Bože. Šta si rekla? Savršeno? Da. Dobro. A tebi? Isto. Da. Šta misliš, ko će postići prvi gol? Mm. Ili... Pa možda... Šta bi ti volala? Aha. A ko je tvoj omiljeni igrač? Kataj? Da. On trenutno ne igra? Da. Šteta, ali dobro. Znači misliš da će Falcinelli postići prvi gol? Da. Hajde vidimo da li su tvoje pretpostavke tačno, 33. minut Falcinelli. Opa. Neka bude tako. Bravo, Gabri!
trenutno je 1-0 za Radnik iz Surdulice, a mi dok čekamo Zvezdin gol, dajem predlog da popričamo sa njih dve, odakle ta ljubav prema Crvenoj Zvezdi? Pa, od prve utakmice kad sam otišla, imala sam 7 godina. 7 godina? Da. I ne znam, jednostavno pun stadion, atmosfera. Sjećaš se koja je to utakmica bila? Zvezda Vojvodina. Zvezda Vojvodina? Da. I kako je bilo? Bilo je nesaboravno. Zvezda je pobedila tada i... Reci mi, je li tada važi ona rečenica ušla u krv i ne izlazio, da? Da. A Miona? Ja ću mi reći ko vas je naučio da navijate za Crvenu zvezdu, iako ja verovatno znam odgovor. Tata nas je naučio. Tata? Da. Je da? A mama? Pa mi smo mamu naučili. Vi ste mamu naučila, jel da? Da. I mama ide sa vama na utakmicu. Da, stavno. Vaš tata mi je rekao da ste vas troje članovi. Da. I da imate i sezonske karte. Da. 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 Završeno je prvo poluvreme, nažalost, rezultatom 1-0 za Radnik iz Surdulice. Ali naravno, to je samo prvo poluvreme, ali tako? Imamo priliku sada da damo gol u drugom. Miona je rekla da očekuje u 52. minutu. Znači, tvoja pretpostavka nije bila tačna, ali nema veze. Mi se sada spuštamo do terena, da ih odvedem malo dole, da vide kako to sve izgleda sa terena, da se slikaju. Nisam nikada bila. Nikada. Ajde, to mi smo na želju. Idemo. Nadamo se da ćemo preokrenuti rezultat.
Bravo! Ko je dao gol? Bila je gužva. Ko je dao gol? Ko je dao gol? E, da vidimo sada na animaciji, bila je gužva. Mijano, bila si blizu. Nije 52. minut, ali je... 54. Sa nogo je postigao gol. Sada je konačno 1-1. Možemo sada nekako mirnije glave da gledamo utakmicu. I da čekamo sljedeći gol. Za malo. Za malo. Ko je šutirao? Kakva šansa. Da. Ali na kraju nije gol. Nekoliko dobrih šansi. Da. Posljednjih 5 minuta. Ali nikako da damo taj drugi gol. I mislim da je sve Pavkov negdje pred golom tu. Yes. Da je blizu, ali nikako gol. Ajde da navijem. Evo sada korner za Zvezdu. Pa da vidimo, možda bude gol, no? Pratimo. Ko izvodi korner? Ja ne vidim. Mislim da je Veljko Nikolić. Veljko Nikolić, dobro. Ajmo, Veljo! Ajde! I ko? Lepo, lepo, lepo. Ajmo, Mićo. Ima još uvijek. Da, sačekaj ćemo. Bre. Opa, hajde! Ništa. To penal? Da. Penal za Crvenu Zvezdu. I nismo očekivali baš ovakvu situaciju, ali golman Radnika je odbranio još jedan penal. Ovog puta je šutirao Mirko Ivanić i nije pogodio. Rezultat je i dalje 1-1. Mislili smo da će sada već biti 2-1, ali očigledno nije bilo vreme za to. Sada čekamo naredni gol. Baš ti mislila da će ovo biti gol. Bližimo se polako kraju utakmice, naravno čekamo gol. Mene zanima, Teodora, uz koju pesmu ti najviše voliš da navijaš? Računajte na nas. Računajte na nas. A znaš da je to moja omiljena pesma? Da. Jesi li čula to? Jesam. Hoćemo da otpevamo jedan deo pesma, ne moramo glasno da nas nečemo kao svi, ali čisto da otpevamo jedan delić. Da damo podršku igračima, ćemo se približiti ovdje. Koji? I go! Za malo. Za malo. Za malo, nema veze. Koji deo bi volao da otmao? Može... Sumnjaju neki da bodrimo pogrešan tim i mrze nas zato što uvek smo s njim, a sever i dalje odjekuje tom navijačkom pesmom najboljom, računajte na nas. Bravo. Nije bilo. Vreme je za gol i vreme je za gol. Tako je! Tako je! Tako je! Evo, rekla sam da je vreme za gol. Vidite slavlje dole. Jesi li vidjela kako je deki skočio zadnje? Da, da, da. I Mića je proslavio. Odlično. No, odlično. Mirko Ivanić. Bravo! Napokon. Čekajte. Sada je super. Drugi gol je tu, jel da? Da. Nismo pogodili baš strelca, ali nije bitno, važno da je neko postigao gol. I da je sada 2-1 za Crvenu Zvezdu. Ostalo je još 3 minuta regularnog vremena. Vidjet ćemo koliko će sudija produžiti utakmicu, ali definitivno je sada lakše. Šta se, nadaš se? Nadam se da smo se sretili. Jes. Yes. Najviše smo sretili. Tamara, zašto da je njoj rođendan? Za dva, koliko? Za? Utorak. Da, utorak. I Mila je bila tu i Teodora. Kao što je Tamara rekla, nadam se da smo vas usrećili.
I vas, naravno. I mene, da, prije još ovako. Kao i čerke, ali sada ćemo da popričamo sa Teodorom. Evo, za kraj reci neki utisak, kako ti je bilo? Nevjerovatno, sad mi se ispunio i... Ispunio ti se sad. Još jedna pobjeda, naravno. Verujem da imaš još želju da upoznaš Kataje, jer da. Si mi rekla da ti to omiljeni igraš. On, nažalost, danas nije bio tu, ali verujem da ćemo naći priliku da te upoznamo i sa njim. Da se zahvališ tati na ovome. Da li je ovo najlepši poklon za rođendan na kraju? Jeste. Verujem da ništa što je materijalno ne može da se meri sa ovim. Ne možeš. Ćeš li pričati drugarima? Da. Eto, hvala vam drugari što ste bili uz nas. Teodora je ovoga puta dobila iznenađenje. Ako i vi želite ovako nešto, znate šta vam učiniti. Važno je da budete član Crvene zvijezde, a mi na kraju biramo kome ćemo ispuniti želju. Ona je bila srećnica, tata je zaslužen za to. Veliki pozdrav za tatu na kraju. Drugari, vidimo se. Ćao! Ćao.